Osnovna škola Svetoli Kranković proslavlja dan škole, razgovaramo sa direktorkom Snežanom Ćosić. Ovo je samo jedan dan, ali ste proslavi dana škole posvetili celu nedelju, bili su uključeni i svi đaci. Tako je, posle tri godine mi ponovo proslavljamo dan škole onako kako smo ranije navikli. Znači, kada smo pravili proslavu povodom 60 godina postojanja škole, to je bilo 2019. godine, od tada do sada nismo imali priliku da ovako proslavimo dan škole i to da sva deca budu uključena, da svi nastavnici budu uključeni i naravno da svi pomoćni radnici budu uključeni. Odnosno, ceo kolektiv i svi zaposleni su ove godine dali svoj veliki doprinos zato što smo imali veliki broj aktivnosti. Aktivnosti su počele prošlog petka i završavaju se sutra. Danas je ta centralna priredba, juče smo imali generalnu probu, ali ću nabrojati neke od aktivnosti, nadam se da mi kolege neće zameriti ako nešto zaboravim, od petka. U petak su učenici trećeg i četvrtog razreda sa svojim roditeljima u sali u prisustvu učitelja i nastavnika fizičkog organizovali takmičenje više od igre. I zahvalni smo roditeljima koji su se baš odazvali u velikom broju. Takmičenje je bilo veoma zanimljivo, počevši od nadvlačenja konopca, x-oksa i tako dalje. Ja verujem da su svi srećni bili. U ponedeljak smo imali takmičenja koja su prosto tradicionalna, to je za prvi razred crtanje, za drugi razred pisanje, treći recitovanje i četvrti čitanje. Tog dana su i učenici šestog razreda koji i osmo koji idu na građansko imali kviz u kome su pokazali koliko poznaju istorijat svoje škole. U večernjim satima su učenici prvog razreda i njihovi roditelji pravili nakit za našu jelku. Naše jelke, imamo ih tri i mogu vam reći da je odziv bio sjajan, da su se i deca i roditelji odlično proveli. U utorak smo imali jedan javni čas koji su realizovali nastavnica istorije i nastavnica geografije za učenike šestog razreda. Tu su šestaci pokazali koliko mogu sami da se pripreme i da realizuju jedan sjajan čas koji se odnosio na tri najzastupljenije vere. U večernjim satima su učenici drugog razreda pravili kolače koje ćete posle probati sa nama, odnosno medenjake koje ćemo naravno izložiti na našem bazaru, a i njime smo danas i sinoć služili učenike. Ako sam neku aktivnost zaboravila, ne zamerite, bilo ih je puno, ali ću sinoćnju kao neku najlepšu završnicu reći ja imam talenat, gde se odazvalo dosta dece, tačke su bile interesantne, imamo i pobednika koga ćemo kada budemo dodeljivali nagrade istaći posebno. Sve u svemu bili su uključeni svi učenici od prvog do osmog razreda. Moram posebno pohvaliti nastavnicu Moniku koja predaje u našoj školi slobodne nastavne aktivnosti i koja se puno potrudila kada je dekoracija u pitanju, kada je sve ovo što vidite oko nas u pitanju, kada su časovi domaćinstva, pravljanje svećica, sav onaj kreativni deo je bio na njoj. Zatim moram pohvaliti i pomoćne radnike koji su radili od jutra do mraka, nisu se žalili, čak imam utisak da im je bilo zadovoljstvo što su i oni mogli da doprinesu ukupnoj atmosferi. I danas, poslednjih dana, smo spremili priredbu koja će, nadam se, da se dopadne i publici i učenicima. Danas ponosno možemo reći da smo odnegovali generacije vrednih, uspešnih i talentovanih đaka.
O tome svedoče učenici koji svake školske godine svoju školu i grad predstavljaju na najbolji mogući način. Dokaz za to su brojna priznanja i nagrade koje su zablistale u njihovim rukama na okružnim i republičkim takmičenjima. Deco moja, šarena i razna, da li bi mogla jedna pesma prazna? Ne bi mogla jedna pesma prazna, jer je prazna gora nego kazna. Ne, ne, ne. Deco moja, iz drvenih klupa, da li bi mogla jedna pesma glupa? Ne bi mogla jedna pesma glupa. Mi smo deca pametna i skupa. Ne, ne, ne. Kažu da su rođendani vreme kada se sumira ona prethodna godina. Vaši učenici učestvovali na brojnim takmičenjima, doneli brojne nagrade u školu. Škola sa druge strane tehnički bolje opremljena nego u nekom prethodnom periodu. Imate razloga da budete zadovoljni prethodnom godinom? Pa mi smo uvek zadovoljni, nećemo da kvarimo nešto što je već godinama sjajno. Naši učenici kao i uvek postižu odlične rezultate na takmičenjima. Evo sada smo se posvetili radu, odnosno pripremnoj nastavi za kraj za osmake, ali smo se pripremili za pripreme koje prethode svim takmičenjima. Mi se naravno i za ovu godinu nadamo dobrim rezultatima. U ostalom, važno je učestvovati, nije uvek važno pobediti, a neka pobeda nam samo dobro dođe. U svakom slučaju, sve ono što se dešavalo prethodne godine nam je bilo, kako bi to naš narod rekao, na radost. Nadam se da će to tako i da ostane. Škola je odlično opremljena, sasvim sigurno da postoje sitnice koje bi trebalo uraditi, ali maksimalno smo opremljeni, svaka učionica ima sve ono što je potrebno za realizaciju uspešne nastave. Da se podsjetimo još jednom samo za kraj razgovora sa vama, koliko prvaka ste upisali ove godine i kako su se oni uključili, a bili su i takako uključeni tokom ove cele nedelje? Upisali smo 67 prvaka, a naknadno su došla još dva prvaka, tako da ih je sada 69, to je ukupno tri odeljenja i mi se nadamo da će tako ostati svih narednih godina, zato što je to neko brojno stanje koje je dovoljno za ispunjenje uslova za normalan rad škole i naravno zaposlenih u njoj. A njihovo privikavanje na novu školu, na novo okruženje, na nove učitelje, posle vaspitača, ipak su učitelji možda za nijansu stroži, jel da? A prošlo je odlično. Deca su zadovoljna, mi smo obilazili časove i oni se odlično snalaze. Elena iz petog razreda, kaži mi što ste danas sve pripremili, pun je hol, roditelja, bake, deke, svi su došli. Pa da, pun je hol i danas nam je dan škole, pripremili smo mnogo toga, kao što je predstava i hor i mnogo toga. I mislim da će stvarno da izgleda lepo. Koliko dugo ste se pripremali za ovu manifestaciju danas? Pa ne znam baš tačno, ali ja mislim oko mjesec, dva. Kaži mi, prethodnih dana je dosta toga bilo organizovano. Što je vama iz petog razreda bilo najinteresantnije što ste radili ove nedelje? Pa, meni iskreno hor, ali ne znam za ostale. Bilo je mnogo zanimljivo i ostale aktivnosti, ali meni hor. Tijana, kaži mi ti, što je tebi bilo najinteresantnije tokom ovih... Ove pripreme za hor, za predstavu. Šta ćete sve izvesti večeras? Pa naš hor će pevati himnu škole i za sve je kriv Toma Sawyer. A kaži mi, je li ima malo treme i kod tebe? Ne. Jeste li vi učestvovali tokom prethodnih dana što se tiče i samih ideja o tome šta će se... Ne. Ko je bio glavni, ko je smišljao sve šta se radi? Pa oko pevanja u horu je nastavnica muzičkog, a oko predstave i glume je nastavnica srpskog. Kada si se ti priključila horu? Pa čim je nastavnica najavila da će biti priprema. Sara Milić iz drugog razreda,
Kaži mi, šta ćeš ti sa svojim drugarima večeras izvesti? Sve po novini se čuva. Šta ćete vi večeras prikazati na primjer? Pa recitovat ćemo pesmice od Duška Radovića. Lepo. Kaži mi, koliko ste se dugo pripremali? Vidim, držite i neka slova. Pa skoro dvije nedelje. Što je vama bilo najinteresantnije tokom prethodnih dana? Svi ste učestvovali ovim danima Svetolika. Da, najzanimljivije nam je bilo to što smo recitovali na mikrofonima, zato što nam je ovaj prvi put da učestvujemo u priredbi. Je li ima malo treme? Pa malo. Baš je lijepo. Mnoge tajne život skriva. Tesna koža, mala soba. Detinjstvo je vatra živa, kad sve mora da se proba. Kao vršljan, kao loza, propeo se život mladi. Velika je to nervoza, kad sve mora da se radi. Gladno srce, gladna duša, glad velika decu muči. Dete mora sve da sluša, sve da vidi i nauči.